Tako dokle, može mi pošlaš neki povladim da mi dođe za te, za neka osiguranja. A koje ti treba, šta hoćeš? Nemam pojma, Mogu da ti pošaljem, samo ne znam šta hoćeš. pa hoću nešto da lupam tamo negde. Opet, da kupim živa. Da znam da je to otprilike koliko daš, toliko ti se vrati. Ako je bilo sve. Koliko daš ukupno, toliko ti se vrati. Onda mi je bolje da plaćam. Ja jeste, jer kad ti da li to jedino što se drži, gdje ti nešto plaća, što se ti drži.